A pre sve specifično po tome što nikada nije otkazivana. Glumci su igrali po temperaturom, bolesni, ovakvi i onakvi. Da. Otkazana je jednom i nekako je javno zauvek ostala zabluda koji je bio razlog tog otkazivanja. Krenula je priča o tome da je otkazana zato što Zora nije mogao da igra ili bio pijan, što jeste tačno. Što jeste tačno. Ali razlog je važan. Bio sam i ja pijan. Ali priča ima svoj drugi početak i drugi razlog. Ja sam bio kod kući i negde oko 2 sata mi se javlja neko iz ateljeja i obaveštava me da Zoran sedi u Srbijancu i da pije. Što nije dobar znak. Nije dobar znak jer on u principu nije imao ručnu. I, i alarmirali su me da dođem i da pokušam da pređe na kafu, znaš. I ja sam došao u srpsku kafanu i on mi je rekao da je prethodnih dana opet na spisku za dobijanje stana nije uopšte bio u kombinaciji i da je to već ne znam koji put i da stane negde u suterenu i da on ne može da igra nešto što je smešno te večeri, a da su mu saopštili da opet neće dobiti stan i tako dalje. Pitao me da li ja mogu večeras da ne igram jer mi se ne igra. Ja sam rekao, ne moraš da igraš što se mene tiče. Jer stvarno ne možete naterati čoveka da u depresiji izađe na sceni i da zabavlja nekoga. No.